meni je nažalost izgorela kuća. Želeo bih da se zahvalim gradonačelnici, svim ljudima koji su učestvovali u pomoći i koji učestvuju i dalje u pomoći da sagradim što pre svoj dom. Otvorili smo taj namenski račun, ljudi pomažu koliko ko može. Uglavnom, dešava se, nadam se da ćemo brzo da se vratimo u svoj dom.